Evropska radiodifuzna unija izjavila je da žali što su se delegacije pojedinih zemalja ponašale ne u skladu sa duhom Eurovizije. Rekli su da su pojedini takmičari uložili žalbe, ali da će o pojedinim događanjima tek da govore na nekom od sljedećih sastanaka. Činjenica je da ovogodišnja Eurovizija prošla u političkom duhu zbog protesta koji su se događali, zbog učešća Izraela na Euroviziji, zbog rata u Gazi. Stoga, evo jedan pregled svih dešavanja koji će možda biti predmet tih žalbi. Irska predstavnica je rekla da je Kan, izraelski emiter, prekršio pravila Eurovizije i da Izrael treba da bude isključen sa Eurovizije. Šta se dogodilo? Izraelski komentatori su, dok je ona nastupala, uzevši u obzir njene negativne komentare o Izraelu, rekli da je taj nastup satanistički i na te njene komentare su rekli pripremite kletve. Ona je njih optužila za podsticanje nasilja. Međutim, šta će se dalje dogoditi, to još uvek ne znamo, ali je činjenica da je izraelska predstavnica probudila različite reakcije kod predstavnika Eurovizije, te tako i Grkinja na jednoj konferenciji protestovala praveći se da spava dok izraelska predstavnica Eden Golan govori. Ona nije snosila posljedice zbog toga, ali onaj koji jeste je holandski predstavnik Just Klein, koji je diskvalifikovan zbog incidenta koji se dogodio iza kulisa. Međutim, njegov momenat je viralan bio sa konferencije kada su pitali izraelsku predstavnicu da li njeno prisustvo predstavlja rizik za takmičare i rekli su da ne mora da odgovori na to pitanje. Međutim, holandski predstavnik je upitao, a zašto ne? Dva dana nakon toga je diskvalifikovan zbog incidenta koji se dogodio iza kulisa sa jednom fotografkinjom iz produkcije koja ga je navodno fotografisala, iako on to nije želeo, tako da je burno reagovao. Još uvijek ne znamo detalje tog incidenta, ali je holandski emiter rekao da je ta kazna teška i veoma nesrazmerna, te se spekuliše na društvenim mrežama da li je zapravo to bio glavni razlog diskvalifikacije i švedske policije kažu da će on najverovatnije i biti optužen. Kako je bilo nastupati posle Izraela, pokazuje predstavnik Litvanije na tom takmičenju. Rekao, nastupati posle te zemlje uz tako intenzivnu publiku bila je jedna od najgorih stvari kroz koje sam morao da prođem i rekao da bi radije želeo da nije uopšte ni ušao u finale. Mi smo čuli samo aplauze putem televizijskog prenosa, međutim na društvenim mrežama se pokazuje da je publika bila veoma burna dok je izraelska predstavnica nastupala, međutim mi to nismo mogli da čujemo. Kakvi su sve simboli uspeli da prođu na Euroviziji, pokazuje portugalska predstavnica koja je imala nokte u znaku palestinske kefije. Da li će to biti predmet nekih rasprava, još uvek ne znamo. Koliko je bilo teško bilo koji simbol doneti na Euroviziju koji ipak ima političku konotaciju, pokazuje i reperka Aljona Aljona, tačnije ona je pričala kako je prokrijumčarila majicu u znaku podrške bataljonu Azov, koji je ranije poznat kao ekstremistički i desničarski bataljon blizak nacističkoj ideologiji. Ona je rekla da su one ponele te majice, da nisu mogle da nastupaju njima jer bi evidentno bile diskvalifikovane, ali su ih na neki način krile. Međutim, ne znamo da li će se i to uzeti u obzir u narednim odlukama Eurovizije. Sve u svemu, pobednik Švajcarac je rekao jasno, razbio je trofej svoj slučajno, on može da se popravi, a kažemo možda treba i Eurovizija malo da se popravi. Kažu da je ovo bila jedna od najrizičnijih i najtežih Eurovizija do sada, a vidjet ćemo da li će neke od ovih događanja kroz koje smo prošli biti predmet tih žalbi i da li će još neko ispaštati možda u učešću naredne godine.